I kao što najavih ja na početku emisije, počelo svetsko prvenstvo u fudbalu i nekako čekamo taj četvrtak kada će naši fudbaleri da istrče na teren. Dotle kalkulacije svakakve u glavi pravimo, mada li ćemo prvu da prođemo grupu uopšte, pa sa Brazilom možda možemo i da dobijemo, pa možda je bolje nerešeno jer onda znamo da zabrljamo kad dobijemo prvu. Ja ništa o tome ne znam, ali znam ko zna. Pozvala sam u gostu mog kolegu Gorana Stankovića i da pročaskamo na ovu temu. Gorane, Gogi, dobar dan, dobro mi došlo. Olja, dobroveče tebi i gledocima. Ili dobroveče, ja sve dan, ono se smrklo. Napolju se smrklo totalno, da. Ja nekako ušla u studiju ovdje po danu, pa sve mislim dan. Gogi, počelo je juče, da? Jeste, počelo je to dugo očekivano svetsko prvenstvo koje mi smo nekako dočekali sa ushićenjem. Uvijek je tako, a pogotovo je sad tako, imam takav utisak, jer uvijek smo imali neka velika očekivanja, a mislim da ih tek sada imamo, pogotovo sada kada zaista imamo jedan respektabilan tim, ali imamo i čoveka koji na pravi način vodi taj tim, tako da eto, možemo da očekujemo lepe vesti i lepe rezultate. Jel da, nadaš si ti? Da. Ja nekako da ti kažem iskreno, ja ne smem o tome ni da pričam, jer ja pred Evropsko prvenstvo u košarci sam ovdje pričala o tome, dovoljno kao do prvog ćemo sigurno, kažemo i kolega Gaga, pozdravljam ga ovom prilikom, i nismo ni došli do... I to veliki poznavali. Tako, košarku kaži kako zna. Tako da ja sad nekako se sasam u grču i čekam da istrče u četvrtak na teren. Čini mi se po toj prvoj utakmici da će da se vidi kako i šta ili ne mora da znači. Pa ta prva utakmica ne mora ništa da znači. Mi igramo sa Brazilom. Brazilci su višestruki svetski prvaci, po imenima možda i prvi favorite na ovom svetskom prvenstvu, ali kažem, ne igraju imena. Danas svi igraju fudbal kao što mi možemo da strepimo od Kameruna ili od Švajcarske, tako i Brazil može da strepi od nas ili od neke druge ekipe. Ta jedna utakmica ne mora ništa da znači. Možda dolazi i baš u pravom trenutku na otvaranju šampionata kada se igra prvo kolo. Iznenađenja su i tekako moguća, a u našoj grupi bi svakako, ako gledamo šta kažu bukmejkeri, iznenađenje bilo da mi dobijemo Brazil, mi verujemo u našu reprezentaciju da odigra, ako odigramo onako kako možemo da odigramo, zašto da ne stignemo do pobede. Ta prva utakmica mnogo znači, ali nakon toga još dve utakmice u grupi koje su izuzetno značajne. Pa nezgodna oba protivnika, da. Grupa smrti, da, teški su rivali i Kamerun i Švajcarska koja je i bolje rangirana od nas na onoj tabeli FIFA-noj. Na kraju krajeva pomrsili su nam račune u Rusiji, veliki su nam dužnici. Poslednji put su nas dobili. Jeste, ja sam ubeđen da ćemo im se ovog puta revanširati, ali kažem, imamo tri utakmice u grupi. Veliki uspeh što smo na svetskom prvenstvu, ali dokle možemo i koliko možemo, uticat će puno i sreća, tako da, eto, naše je da držimo figi i da verujemo u naše orlove. Reče kolega jedan danas koji također se onako razume u sport, kaže, ma bolje da izgubimo od Brazila, nekako sve mi se čini ako dobijemo Brazilu, izgubit ćemo od Kameruna sigurno. Pa kad bi pobedili Brazil, ja mislim da bi nam samopouzdanje otišlo do neba i nešto ne verujem da bi izgubili. Jel da, dobro? Ne verujem da bi izgubili od Kameruna. Sad stoji ona priča da u Srbiji ima 7 miliona selektora. Tako je, svi smo pametni. Svako se najbolje razume, pogotovo posle utakmice su svi generali. Kad sve to prođe, bitno je da prođemo grupu, onda je sve moguće. Ukrštamo se sa grupom u kojoj su Portugalija i Urugvaj. I to je nezgodno. Nezgodni su protivnici, ali eto, videli smo da možemo da igramo sa Portugalcima, koji u ovom trenutku nemaju takvog Ronalda kao što su imali. Urugvaj je također jedna sjajna reprezentacija, ali to je prilično daleko. Da sad pričamo o tome, neka prođemo prvo mi, a neka prođu i oni svoju grupu. Jeste, tako je, pa i oni mora da se pokažu. Dakle, prve dve reprezentacije idu, tako, se ukrštaju sa... Aha, dobro, to znači da... Da mi i Brazil idemo dalje. Da, recimo. Dobro, mi Brazil nismo dobili nikada. Zapravo, jesmo još negde, može i Tirki kad su igrali, tako još. Da. Još tada i onda od tada više nikada. Čini mi se da smo jednom nerešeno igrali.
Je li tako? Pa ja sad stvarno ne znam. Evo, ja sam nešto dobro, mislim da smo jednom nekada nešto igrali nerešeno. Ali sam siguran da možemo da igramo s ovim Brazilom, ovaj naš sastav može da igra s ovim Brazilom i kažem, posle nekog dužeg vremena konačno imamo selektora koji je pre svega autoritet. Pixi je bio veliki fudbaler i veliki je autoritet u slačionici. Pixi sam sastavlja tim, to se jasno vidi. Pa dobro, i u te goje stvari skroz, jer dobar deo ovih fudbalera igrao. Tako je, igramo dopadljiv napadački fudbal. Na nekim prethodnim šampionatima nismo imali takve trenere, imali smo dobre igrače, ali imali smo trenere, da kažem, početnike u smislu da im je prvo angažovanje trenersko bilo baš na mestu selektora i ja lično nisam puno očekivao. Što nekako nije logično. Tako je. Sada imamo, i čini mi se da imamo prilično dobar fond igrača, imamo dva napadača u sjajnoj formi, imamo zaista... Na koga misliš, kaži mi odmah? Pa na Mitrovića i na Vlahovića. Dobro, a šta, i Mitrović i Vlahović su pod znakom pitanja, ili da? Pa nisu pod znakom pitanja. Vlahović je već igrao protiv Bahreina, vidilo se da je povreda prošlost, postigao je gol, bio je asistent, tako da ja očekujem Vlahovića već protiv Brazila. Informacije iz Dohe su da je i Mitrović krenuo da trenira, verovatno neće biti u startnih 11 protiv Brazila, ali možda možemo da ga očekujemo u 15-ak nekih završnih minuta ukoliko bude bilo potrebe da bude u igri, ali sam siguran da ćemo imati i Mitrovića za one odlučujuće utakmice. Tu mislim na treću utakmicu sa Švajcarskom i naravno eventualno za dalje. Imamo sjajne igrače po bokovima, brze fudbalere, i to nekoliko. Selektor Stojković ima po nekoliko rešenja i na levoj i na desnoj strani. Imamo zaista sjajne igrače na sredini terena. Je sad... A šta nam je sa zadnjom linijom? Kažu da nam je to naj... Ono gde smo tanki je zadnja linija i to pre svega mislim na centralnog defanzivnog igrača koji imamo kvalitetne fudbalere, ali nemamo top fudbalere. Ista situacija i sa golmanima. Imamo zaista kvalitetne golmane, ali nijedan od njih nije top klasa i nije top klasa onih golmana koje neke druge reprezentacije imaju, ali ja verujem i u te momke da mogu da odrade sve ono što dobiju kao zadatak i ostaje nam da verujemo da neće biti nekih većih kikseva i da ćemo proći za početak dalje, a onda ko zna. Da, slušali smo Pixija. Nekako bili su te konferencije poslednjih dana, on nije samouveren, nekako mi deluje stabilno skroz i to čini mi se da podiže moral i igračima i svima nama. Pa tebi deluje da nije... Pa jeste tako, očigledno da je dobra atmosfera u reprezentaciji, takva je bila od kako je Pixi došao na mesto selektora, tako je, siguran sam da je tako sad i u Kataru. Pixi pokušava i da neki pritisak preuzme na sebe, pa kaže igračima da uživaju u fudbalu, da igraju bez opterećenja, on zna da zaista mogu mnogo, ali kažem, potrebno je puno kockica da se tu složi, da bi se to posle pokazalo kroz eventualni rezultat. Ove prve dve utakmice na šampionatu nisu pokazale, juče je bilo 2-0, evo malo pre su Englezi dobili Iran sa 6-2, a očekivali smo možda čak i neku tesnu utakmicu. Pa da, Iran je loš. Da, nema pravila, vidjet ćemo. Dobro, i sada kada pogledaš sve grupe i sve reprezentacije i sve nekako, kako ti se čini ovo svetsko prvenstvo? Pa izuzetno jako i moćno svetsko prvenstvo. Kad pogledamo reprezentacije koje su do sada osvajale svetsko prvenstvo, tu mislim pre svega na Brazil i Argentinu iz Južne Amerike, ali kad pogledamo i evropske reprezentacije, i Englesku, Španiju, kad pogledamo Nemačku, Belgiju koja nije osvajala, ali ima izuzetan tim, Francusku, ima dosta jakih timova koji ulaze, da tako kažemo, u krug favorita. Ja nekako nas vidim kao neke potajne favorite, odnosno reprezentaciju koja može da iznenadi i ukoliko se kockice slože, možemo i do samog kraja. Isto tako možemo... Šta znači do samog kraja? Pa do finala. Kad kaže do finala možemo? Tako je, do finala. Ako su mogli Hrvati ili neke druge reprezentacije, ja smatram da to nisu bile bolje ekipe nego što je ova naša sada. Smatram da može da odigra jako dobro, ali isto tako možemo da dođemo i do toga da se već 2. decembra posle treće utakmice u grupi pakujemo i da odemo kući. Ček da mrznemo. Ček da mrznemo, odvoditi. Kažem, bit će potrebno puno sreće, vidjet ćemo kako će se sve odvijati, ali eto, verujemo
ja bar verujem da možemo zaista daleko. Aha, koliko je Katar nekako pravo mesto za svetsko prvenstvo? Šta misliš da? Pa, ćemo li imati problem sa klimom tamo, sa nekako barem do sada nije bilo problema sa klimom. Organizatori su se zaista potrudili da pre svega igrači imaju sjajne uslove i za same utakmice, čak su i stadioni klimatizovani da na terenu budu idealni uslovi za fudbal. Mislim da u tom nekom segmentu neće biti problema, očigledno je da je uložen veliki novac. Bilo je povike i prilikom dobijanja, kada je Katar dobio samo domaćinstvo i za samu organizaciju, ali kažem, mislim da će to proći na jednom visokom nivou ako se im uvidu novac koliki je uložen, tako da ja tu ne bi očekivao neke probleme. Evo, kada pogledamo u kakvom hotelskom kompleksu su naši reprezentativci smešteni, ali i svi ostali, to je sve to na jako visokom nivou. Jake su mere obezbeđenja, tako da mislim, falit će to što su, eto, pre dva dana zabranili upotrebu. Nema piva, tako. Ali ne znam da se to odnosi na drugi alkoholne napitke, da li može čaša vina ili ne znam šta. Mislim, samo u posebnim tim delovima, tako sam čitala. I meni to isto bilo čudno, kažem, a šta je sa rakijom, šta je sa viskijem, šta je sa... Mislim, to može u VIP ložama, ali nema na tribinama. Ali snađi će se već na piva, što je nekako nezamislivo, da, ovde, za ove naše uslove. Ja ne znam šta da ti kažem. Kažem, ova euforija mene brine, ja ne volim kad je tako euforija, sve onda iskustvo me uči da kad god smo nešto euforični nije bilo dobro, ali jako verujem zaista u ovu našu reprezentaciju. Ja nekako mislim da mi možemo da se igramo sa Brazilom. Pa možemo, ja mislim da možemo da se igramo, vidjet ćemo kako će sve to izgledati na terenu, ako dobro krene, kažem, zašto da ne. Znači, imamo zaista svoje adute, evo, malo pre smo pričali o nekim imenima, imamo jednog maestralnog Tadića na sredini terena, jednog pravog pakera, koga dugo nismo imali u reprezentaciji, možda posle Pixija nismo ni imali takvog organizatora igre, takvog organizatora igre, tako da, kažem, on igra u velikoj formi i imamo sijaset, kažem, drugih igrača koji igraju u velikim klubovima i pokazali su da su igrači za velika dela. Tako da, zašto da ne očekujemo nešto veliko ovoga puta? Ko je nezgodniji, Kamerun ili Švajcarska? Pa ja mislim da će ipak nezgodnije biti Švajcarska, ali kažem, smatram da smo mi u odnosu na period od pre 4 godine i na svetsko prvenstvo u Rusiji daleko kvalitetniji sastav u ovom trenutku. Taj sastav je znatno podmlađen, dosta igrača igra iz one mlade reprezentacije koja je osvojila svetsko prvenstvo na Novom Zelandu. Na tom svetskom prvenstvu ti igrači u finalu su pobedili upravo Brazil. Tako da, eto i to meni govori. Puno igrača, za razliku od Brazila, puno naših igrača iz tog sastava igra sad u A selekciji. I oni imaju pobednički mentalitet, oni znaju kako se dobija Brazil. Pa eto, postoje nam da verujemo da to može da se desi i ovoga puta. Trojica Nišlija u reprezentaciji Srbije. Jeste, računajući i selektora. Četvorica. Zaista pravo zadovoljstvo. To su sve momci koji su naravno zaslužili da budu deo A selekcije. Evo, konačno i mi Nišlije možemo da se obradujemo kada je sport u pitanju u ovoj godini. Eto, da vidimo neke lepe rezultate i zaista da bodrimo te momke, mlade momke koji znače ovoj reprezentaciji. Ja očekujem da oni daju svoj puni doprinos, ali svaki od te trojice očekujem da zaigra i da baš one pravi. Pa dobro, ja ne znam sada protiv Bahreina, ali igrao neko od njih. Aleksić čini mi se da je igrao. Pa, ne znam koji je igrao. Nije ni bitno, ali kažu da... Ušao je Ilić, u svakom slučaju Živković igra, u svakom slučaju je Pix je kombinovat će i u ove tri utakmice. Ja ne očekujem da isti sastav, naravno, istrči na sve tri utakmice. Jednostavno, Pix će prilagoditi tim i protivniku i probaće neke igrače da odmori za možda neke bitnije mečeve. Kažem, na kraju krajeva, konačno imamo grupu od, ajde da ne bude 26, ali imamo grupu od 15 igrača koji mogu da u svakom trenutku da budu u startnih 11, a da se to ne primeti. Znači, nije više ona situacija kada se povredi levi bek, a vi nemate
nemate kog da igra ili u veznom redu. Znači, može da kombinuje različite sisteme igre, da se prilagođava protivniku, da igra ofanzivnije, da igra defanzivnije. Zaista sa ovim igračkim kadrom mislim da ima tu mogućnost. Dobro, gledaš sve utakmice ili samo čekaš četvrtak? Pa gledat ćemo naravno sve utakmice, evo već sam neke gledao sa drugarima i našim prijateljima i kolegama, igramo i fantasy, tako da eto pravimo skupili timove. Skupili sličice? Sličice smo sakupili pre 3-4 dana. Jesi, to smo završili, Maksim sve, stvarno? I, bravo. I bio je ovako, vrlo je bio ažuran po tom pitanju, znači aktivan sam bio i ja ruku na srce, ali je bio aktivan i oni, zanimljivo je koliko ljudi u ovom gradu, ljudi koji mi znamo zapravo učestvuju u tom sakupljanju sličica. Stvarno? Tako da je to nekom mundilsko ludilo krenulo još pre možda mjesec dana. Dobro. I ovo je samo neki logičan nastavak. Aha. E sad se već dogovaramo kako ćemo da gledamo, u kom ambijentu ćemo da gledamo utakmice. Pa dobro, to sve jeste važno i da atmosfera je važna nekako. Jeste, jer nekako imam utisak kako se dobro ne organizujemo i ako ne sedne prava ekipa... Ima da izbog suziramo tamo. Da, teško će biti. Ja to isto mislim. Dobro. Gogi, hvala ti mnogo što si danas došao i što smo popričali na ovu temu. Viđamo se ponovo dok traje ovo svetsko prvenstvo. Ja se nadam da ćeš doći. Tako je, kad prođemo u prvu, onda da sve analiziramo što se druge runde tiče, pa sve tako do finala. Jasno, ništa, hvala ti mnogo što si danas bio moj gost, moj dragi kolega Goran Stanković mi bio u gostima. Idemo, muziku slušamo u nas.